Ojde baš. Jesi čuo? Kad ti dolaze ovaj bre stavim stavi. Stari Pejedović. Ovaj propao je... On je super jebote kako je bio debel. A to neće stoći. Kako ne mogu? Probaj. Bukvalno ne mogu. A jela sam se ovoga, znači sad bi kao svaki ovo. Nakon minut to pukne. U 20 u sobu. A to novi red od danas. A od danas? Počeo septembra, A znaš, kad ljudi ga treba u sobu, ne može... Na mesec. A da, početak mesec. ajde, vidite, nema se moderno, do samo, do dole. 6, 7, 8. Ti đavo. Je znaš, Moramo da idemo za malo spavati. samo što je sad... Pa jedan ti Znaš, u 2:10 pa u 3:15 pa na onom piše u 3:10. A sad u 2:10. Ali imaš još između 2 i 15 i 3. Nema. Ima u 3. Alo! A bre, koji još imaš svoj tamo, koji će mi sabrati da? Nijedno, da sam. Vidiš, u 2:10 pa u 3:15. Nemoj. Sve isto, samo u 2:10. Daniele! Ajmo! U 2:10. Dođe mama da... Anastasija! Anči! Ne diraj ga. Anastasija! Ti si šotimo, pa nam tebi prvaska! Ja ulazim u nas na mar, da. Anastasija! Moje, ja sam prva. Anastasija! Sedi, pojedi, idemo. Što ti imaš da kako si pisku, sedi. Nisam niti uradio, sini, nemoj ni da plaćaš. Ona je uradila već ima 7 dana. I nemoj da ti plaćaš. Zašto ga diraš? Ubiste 10 dana čoveče, aman. Ivana, bezobrazna jesiš. I tu nema veze ni sa jednim drugim detetom, samo ti. Brzo, običeno su ih. Krenuli. Znači, pusti da ti da stiga još malo zlo. Da li njemu žao još da ti krneš. Isto dok je jednom i se počeš da se čekaj se baciti. Ti nisi se nikad. Malo pre što ti imao po kompjutera, sad dok igraš pa se ne vidi, samo da to ti ima nešto. Idi. A isto smo pa. Voćima i ti. Da ti vidiš? A da vidiš? Idi. Da, samo da Vidiš da te? te cigani. Nije moj. Da budu pomjesni. Biće tipu, da ne bude... Pojedi to, ti tek. Joj, dušo moja, ti si luda što?